Šta je bilo danas u školi? Danas smo iz matematike imali test i bila sam presrećna kad sam dobila ulogu, stvarno nisam mogla da verujem, ali sam negde duboko u sebi znala da je to prava uloga za mene. Čarolija koja se desila na ovom snimanju za mene je Anastasija Đurović. Iznenađen sam količinom profesionalnosti i talenta. Fantastično jedno biće i osoba i nenormalan talent. Vrlo interesantno izgleda, čak mi ima neke sličnosti fizičke između nje i Jelene. Fino su mi onako delovali jedno u drugu. Ti kad imaš kadar i ona je u kadru, ti ćeš gledati nju i to je nekako baza i postolje za fantastičnu glumicu i ja još samo želim da raste i da se što pre sretnem opet i ispred i iza kamere.